prieteni, spremite-mi, molim vas, vafle! Enid, izazov je već počeo, a vidi! O, tačno! Vafle, dobro, sa zadovoljstvom ću spremiti vafle! A ja u ništa ne vidim! A, dobro! Spremala sam se za čas mačevanja, ali kulinarski izazov je zanimljiviji. Moje omiljeno voće je borovnica, tako da ću spremiti vafle sa nutelom od borovnice. O, da, taj miris me podseća na detinjstvo. Mislim da će moje jelo oduševiti Jess. Bako, da li imate jedno oko za mene? Jeli? A jao? A... To je bio prank. Ali drugo oko mi je zaista potrebno. A bolje da stavim tri oka. Ovim vaflama nedostaje samo slatkog sirupa. Dobro, što mi je ostao špric nakon eksperimenata? O, da. To je divno. A, bako? A šta je? Kako vam se sviđa moje jelo? Ajoj! A, mamice! Ej, bako! Jesi li u redu? A jao, hvala draga, sve je top. A mislim da je moje testo već spremno, a mogu ga sipati u peglu za vafle. O, da, napravila sam tako mirisne vafle, svaka mi čast. O, bako, a mogu li da probam šlag? A naravno, Enid. Baš ti hvala. A nema na čemu, mala. A baš sam htjela da sipam šlag na vafle i da napravim od njih slatku kućicu. A gledajte, to će biti jako ukusno i lepo. O, da, divno. Nisam mislila da će ispasti tako lepo. Svaka čast, bako. O, hvala, devojke. A ja ću napraviti šarene vafle. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Dodat ću pomalo svake boje. O, bit će jako lepo. Kako je vruća, ali lepa. Ostaje samo ukrasiti sve šlagom. O da, odlično mi ide. Šlag je prelep. Ha, pogledajte, imam rogove. Šalim se, to su uši za mog jednoroga. A uz pomoć malo magije ću mu napraviti oči i rog. O da, kako vam se sviđa ovaj lepotan, a? O, a bravo, Enid, odlično si se snašla. Prijatno, Jess. Wow, poklonili su mi slatku kućicu i lepog jednoroga. A, ups, a šta je ovo? Jesu li to prave ili žele oči? Izgledaju jezivo. Ali ukus je ekstra. Jako mi se dopadaju vafle koje mi je spremila Wednesday. Sada jedva čekam da probam šta je Enid napravila. Uši i rok su jestivi i jako ukusni, to je super! I baš mi se sviđa boje vafla, da vidimo kakav je ukus. O, cool! Svaka čast! Ostaje mi samo da probam ovu divnu kuću koju je napravila baka. Izgleda nevjerovatno. A kakav je ukus? O, da! Nevjerovatno! Pobedila je baka! Jao! Hvala, dušo, a batka je najbolja. A sad mi napravite žele u flašama. A šta je to? Prvi put vidim. A, izgleda da sam shvatila šta želi moja unuka. A treba uzeti njene omiljene bombone u obliku srca i napuniti flašu sa njima. A da, to će biti jako lepo. Enid, a jel ti treba žele bombone? Naravno, hvala, bako. Ja ću uzeti žele mede. Wow, kako su ukusne i lepe. U moje flaši će biti sve boje duge. O, da, lepota. Izvoli, Wednesday, ovo je za tebe. Hvala, moj izbor je očigledan. To su bombone u obliku kostiju. Sipat ću bombone u flašu. A zatim dodati med. A sad mi treba med. Bako, dajte mi med dok vas lepo molim. A moraš poštovati starije. Ne slažem se, nećete me pobediti.
A već sam to uradila jednom, a mogu ponoviti. Onda ću iskoristiti tajno oružje. Vašu vilicu ne treba mi. A valjda je na mestu. Dok je baka zauzeta svojim tajnim oružjem, ja ću uzeti med sebi i politi kosti sa njima. Jao da, a vilice na mestu, a baš ti hva... Hej! O, med, cool! A moramo kupati bombone u njemu. Wow, to izgleda prelepo. Ja bih to rado pojela. O, jao da, svaka ti čast, unuko. A hvala, Enid. Jao, ovde ništa ne ostalo. Nema veze, sad će baka doneti još meda. Trenutak. Zdravo, pčele! Došla sam vam u posetu. Hoćete li mi dati malo meda, jeli? O, hvala, to je baš lepo od vas. A devojke, sve u redu, nabavila sam med. Samo ga treba skinuti nožem u flašu. Da, odlično mi ide. O, divno, a baka je najbolja. O, ne, šta je ovo? O, samo ne to! A, predajte se, pčele, nećete me pobediti. O, mamice, dobro, uzmite vaš med, samo me ostavite na miru. Puh, spašeni smo i naše flaše su u redu. Ostaje samo zalediti žele uz pomoć bombone od mente. To uopšte nije teško. Da, odlično! Hajde, uzmite! O, baš ti hvala, Enid. Hvala. Jesu svi spremni? Onda hajmo! Gotovo, završili smo. Oho, kako velike flaše! Hvala, prijatelji! Nadam se da ću imati dovoljno snage da iscedim žele. Probat ću. Bako, to je baš ukusno! Ova srca su preslatka! Baš ti hvala! Jao, plašim se da probam žele Wednesday! Ko zna šta je tamo? Ovi kosti izgledaju strašno, ali sviđa mi se njihov sladak ukus. Da vidimo šta je Enid napravila! Wow, kakva lepota! To je predobro! Oduševljena sam! Enid, pobedila si, čestitam! Šta? Jeste čuli? To! Hvala svima ko lajkuje i prati naš kanal! Napišite koje lik iz serije Wednesday vaš omiljeni! A vidimo se uskoro, prijatelji! Ćao svima!